Zatvaranje vrata zbog vanrednog stanja Narodnu biblioteku iz Požege nije sprečilo da knjige dostavi na vrata svojim sugrađanima. Sve što je potrebno je da na e-mail adresu požega@ptt.rs dostave spisak knjiga, adresu i broj telefona, pa ih oni zapakovani i dezinfikovane dostavljaju. Poruke smo primali na mail, Sandra, koleginica, štampala, bilo nam je tako lakše na papiru i onda smo pakovali, vidite sami kako, tu je asepsol, tu je krpa, sve je dezinfikovano. Imali smo negde oko 35 zahteva na naš e-mail i napravili smo na dostavu da to bude na najbezbedniji način. Naravno, izlazimo u susret pre svega studentima. Imamo studente književnosti koji uzimaju po 20 knjiga i po nekoj našoj proceni oko 250 knjiga, možda i više smo do sada na ovaj način izdali našim korisnicima. I onda ih molimo da ih ne vraćaju dok to ne bude bezbedno, dakle dok se sve ovo ne završi. Biblioteka je brinula i o najmlađim članovima, jer njihova bibliotekarka svakodnevno od 18 časova na Facebook stranici čita knjige. To traje negde oko pola sata, kroz poruke komuniciram sa decom, trudim se zaista da im olakšam ove dane izolacije, na neki način i sebi olakšavam, jer to je program koji je bio u toku u našoj biblioteci i sada se trudim zaista da im te knjige koje su bile u programu, eto, svaki dan predstavim po jednu i svakog dana se dotaknem neke teme koja je važna za čitanje i za biblioteke uopšte i pokušavam da govorim o važnosti čitanja kvalitetnih knjiga i mislim da na taj način, kažem, malo olakšavam deci ove dane koji nisu baš tako radosni. Narodna biblioteka iz Požege ima 2500 članova.